I ćao svima ljudi, dobro došli u novi klip. Evo nas opet sa Peugeotom. Vozimo ga da ga uništimo, posle kreću klipovi sa biciklom. Sa mnom je tu Nemanja i konačno Bundalo. Pojavio se, pogledajte, crn je ko crnac. Sunčao si se. Ja reklamiram našeg drugara Nemanju autoanalizu. E, kao što ste gledali u prošlom klipu, radili smo dubinsko, tako da vam pokažemo, ajde sa one strane, samo kako je stanje auto. Pogledajte ovaj interijer, sada je dobio pravu fabričku boju, sedišta su također čista, nisu mogla biti nova, instrument tabla, sve se osušilo, dobro ima malo prašine, bilo su otvorena vrata. Ništa, sedamo, palimo, krećemo i vidjet ćemo, da, zakrpili smo gumu kao što vidite, nova. Tako da, pogledajte ovo, 4 mm, kakvi 6 mm. Tako da, Nemanja, pali ga i krećemo. I nemoj da pričam da to radi. I na zadnja vrata. Nis... Gledaj ovo, samo trenutak, gledaj ovo. Kako si lud, bra? Pa, dubinsko pranje, 25 evra. 50. Šta ćemo sad? Znači da vazimo u rekverc. Ajde vazimo u rekverc. Ajde da vazimo u rekverc. Marš. Ko marš u ljudu? Dobre, kriminal. Dobili smo ideju da vazimo u rekverc u klipu. Kao marš u južnom vetru u filmu, ako ste gledali. Ja gledali ste prvo. Temperatura nam se spustila sa 110 na 105. Pozitivno. Curi nam hladnjak negde ponovo, sad na drugo mesto, ne možemo da rešavamo ovdje, pa ako se pregreo svi. Daj drugi. Nemoj da me te koncentriš u levici. Yeah.
I šta si sad uradio? Čekaj, aj Vuki, ti si futbaler. Beži tamo bre. Piši, babo, to. Neće. Prosto se ne vidi gde ne je bio specijal. Pa to, ja mislim da je to ponovo. Nije tebi to. Divno. Čekaj, malo udalji kameru. Sportski. To je napredak, i to je napredak. Sad ju prvo. Sad ju prvo. Uvek moraš, kad god pališ, uvek kvačilo. Temperatura je na 65 i iskačemo po kazanju. Ali nema veze, bukvalno ništa nije bilo povezano.
samo treća. Unazad! Unazad! Ja, pa dobro. Da, vrat je ludnic. Polako, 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 polako. Uuu, gde ste ljudi? To bi bilo to za ovu vožnju. Pogledajte amortizer. Vidite to. A to malo, pomazan, pomazan. Non stop skar. Otvorena je hauba, samo put. Ali treba se da skočim na njega. Eto. I ljudi, to je bilo to, nadam se da ste uživali u ovom ludom klipu. Pežo je još uvijek živi, vidjet ćemo još koliko klipova će da živi. Mi smo puni prašine, znači ne gledajte nas. Idemo da se kupamo, da teramo Pežo, a mi se vidimo u sljedećeg klipa. Ćao. Ćao.